Smo ovako jedna ka drugoj. Dobar dan. Poštovanje, kako ste? Dobro. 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 Jeste li poputovali? Da, mi je slavo ljubiti. Izvolite. Mi smo sad u ovom procesu, pravimo ovaj šešće. Jeste vi uređivali? Mi smo uređivali, suprug i ja, onako po našem ukusu, da bude nešto sivo, belo, tako da, eto. Mnogo je lepo. Hvala. Koliko ima kvadrata kuće, koliko je? Pa, ja mislim oko 240, kada budeš. Tako, svaka vam čast. Stjeli smo nešto manje, ali to je to, šta da radimo, dobro i ovako. Ma ne, pa to ta što manje, znači, kao pa, ovaj lakše za održavanje da je manja, ali i sad, pošto je još kažemo... Širit ćete porodicu. Hvala Bogu, hvala Bogu. Da, širit ćemo porodicu, ima mesta sad. Kako se zove devojčica? Mina. Mina, baš. Kažem, htjela sam da je dovedem, ali ona je u vrtiću ovo vrijeme spavanja, pa... Pa dobro, nećemo da uznemiravamo, znači... Lepo, Mina uživa, znači sad je li prvi korak je ovdje ili je već dobro? Ovdje, nećete verovati, ni nepo na 24 sata nije prošlo i ona je pustila se. Eto, kao da sam znala, niko mi nije rekao. Da, da, ali bukvalno, eto. Kako smo se... Drugite se izvijao, mi smo se uselili pre 20 dana, tako da smo mi još uvek... Savršeno. A kako ste pronašli kuće, jeste znali od pre, jeste od pre... Pa da, tražili smo možda neko vrijeme dok sam još bila trudna i onda kad je suprug tu, mi smo po komšilu kod službe se nešto raspitivali i onda smo eto stupili u kontakt s ovim ljudima pored koji žive i rekli da bi ovi vlasnici prodali kuću. Pitali a jeste vi negdje u blizini živjeli? Da, inače mi dvije ulici iznad smo bili. Da, živjeli smo dvije ulici iznad. Mojih roditelja. Da, da. I onda smo poslije krenuli u tu proceduru, ja sam se porodila 22. I počeli da skupljamo papire kako je odmah. A kuću jeste pre pronašli, pre nego što ste rodila? Da, pronašli smo pre, bili smo u kontaktu sa... To vas pitam da vidimo kako je najbolje onako logistički da se, jer kad se rodi beba vi imate onda raznih drugih obaveza. Jeste, obaveza i svega, da, da. Mi smo tako kažem planirali, eto, imali smo tu želju da stvorimo nešto svoje. Dobro nam je došla subvencija kao metar u leđa, ajde da tako kažem. Trajala je ta možda procedura neka dva mjeseca. Uhvatili su nas praznici, pa eto. Ali opet kažem, igrom slučaja... Ako je vam bilo komplikovano da prikupite podatke po dokumentaciji? Pa nije. Nije, jer kažem, mi smo pravnici oboje i onda smo zapravo u principu korak i sve, tako da... Bili smo pripremili. Pripremili smo se onako sistematski, što kažete. Posle je bilo tu nekih malo izmena, kažem možda ta saradnja između banke i države malo da bude, jer oni daju onu odluku o odobrenju kredita na 60 dana, pa se to malo prolongira posao, ali u suštini stvarno smo... Jao, jel ovo moja jaknica? Da, jaknica. Jao, preslatko. Tako da... Da, dobro. U suštini to je da. I koliko je onda kompletno trajalo od momenta kada ste vi predali dokumentaciju do momenta kada ste dobili novac? Čini mi se u oktobru smo se... Da, dobili smo odluku u decembru, a isplata je bila nekde možda u januaru, tako nešto. Dobro, znači nije to nešto tako u ovom računu? Ne, ne, nije, nije, stvarno je... A ostatak novca ste podizali kredit? Jesmo, preko kredita i to je u okviru toga posuda. Kako je, oni su čekali zapravo, banka je čekala dan isplate subvencije i onda je realizovan kredit istog dana. Tako je barem procedura. Jer je taj novac bio preusmeren na učešće i neki naš deo. Jeste morali da uložite? Sve. Sve ste me. Jasno, sve ste. Apsolutno i još ima mnogo. Bazirali smo se na unutrašnjost. Da možemo, kažem, da mi funkcionišemo, da se uselimo. E sad, spolja, evidentno je da imamo mnogo posla, ali o tom potom. Kažem, bilo nam je bitno da obezbedimo unutra. A jeste zaradili sad za, izvinite, za nešto efikasno? Ne, pa nispa, znate kako, previše nam je bilo procedura, ne sad u smislu da je neka komplikacija, nego malo dete, useljenje... A tek treća konedija i treba mjesec dana. A dobro, eto, ja sam mislio da je to već na obavljeno. Evo ovako. Kad nam budu poklanjali, mi ćemo ih i reklamirati. Evo ovaj mi se. Je može ovako da stavimo listu? Žao mi je što ovaj put Minu nismo upoznali. Nama je. A bit će prilike, kad dođete kod Gulari pa sad. Da, ali sam sigurna da kada dođe da će se obredovat kao svako dete da otvara poklončići. Evo što imam pogled u nas. Hvala.
Zahvaljujući merama Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, čini se da se zaista slika Srbije, posebno demografska, poslednjih godina boji vedrim bojama. Evo, došli ste da posetite porodicu Stanković, koja je aplicirala za mere koje se odnose na kupovinu prve nekretnine, ali pored ovih mera ja bih vas molila da navedete još ono što je najznačajnije za mlade bračne parove i mlade mame. Pa ja mislim da je današnja slika obojena najlepšim mogućim bojama. Nalazimo se ispred doma porodice Stanković. Divni mladi ljudi koji su pre nešto više od godinu dana dobili devojčicu, ostvarili se u najlepšoj ulozi na svetu, u ulozi roditelja, i jako sam srećna i ponosna što je njihova država, država Srbija, što im je dala podršku da stvore i krov nad glavom. To je sigurno jedan od najznačajnijih trenutaka u životu svake porodice, i uz pomoć i podršku države, 20% od vrednosti kuće, naša Ana, majka, je kupila ovu kuću, i ono što smo čuli jeste da upravo devojčica Mina je prve korake napravila onog momenta kada su ušle u kuću. To jeste onako i simbolično i jako lep pokazatelj, tako da nadamo se da će u ovoj prostranoj kući da se ore dečijih osmeha mnogo, da osim što će Mina da zove svoje drugare, da se igraju ovde i u ovom lepom dvorištu, da će dobije i brata i sestru u nekom narednom vremenskom periodu. Do sada je 456 majki ostvarilo pravo da za kupovinu prve nekretnine. Nadamo se da će u narednom periodu sve više majki da se javlja za ovakvu vrstu podrške, i da ćemo posetiti veliki broj porodica u njihovim domovima i da će da nas bude što više. Jer praktično sve što radimo, sve što gradimo, uradimo za našu decu. Deca su naša budućnost, i to nije samo fraza koju izgovaramo, jer to je u stvari suština našeg života, to nam daje snagu, energiju za sve ono što činimo. Tako da, kao što ste vi iz vašeg divne najave rekli, jako smo srećni što su pronatalitetne mere već počele da daju rezultate. Znamo da je finansijska podrška porodici sa decom nikada veća. Takođe, lokalne samouprave, većina lokalnih samouprava daje isto dodatni doprinos. Evo, recimo, ovo je odličan primer. Smederevska Palanka je odličan primer i ulaganja u mere pronatalitetne politike. Od toga da se 120.000 dobijaju porodice koje dobiju prvo dete, od podrške smeštaja u vrtiće, da je 50% je smanjena cena smeštaja, takođe od podrške prevoza za decu, različite druge vrste podrške deci u predškolskim i školskim ustanovama. I to je odličan primer, i koliko sam videla iz pokazatelja demografskih, to je već počelo da daje rezultate i u Smederevskoj Palanci. Prošle godine je bilo značajan broj beba više nego godinu pre toga. I ono što me je posebno obradovalo, da je gotovo polovina beba, da su to bila prvorođena dece, što se jasno vidi da sve veći broj parova odlučuje se da ostaje u svom gradu, da ostaje u Smederevskoj Palanci, da tu zasnuje porodice. I to je upravo porodice Stanković odličan primer za to. Tako da, evo, ja sam malo odužila sada u odgovoru, ali ima mnogo toga da se kaže, mnogo toga da se pokaže, i evo, ja mislim da ova slika govori sve.
Nadamo se da će je slediti i drugi mladi bračni parovi. Ana, vas sam želela da pitam, evo, kuća je zaista velika, ima dosta prostora. Znamo da se devojčica rodila prošle godine u januaru, a da li želite još dece shodno tome da zaista ima mesta i dovoljno soba? Pa želimo, naravno, još malo taj neki period da prođe, da iskoristim vreme malo sa Minom, pa eto, možda tamo negde sledeće godine, ali Bože zdravlja, nek ide sve kao do sada i mi ćemo biti srećni. Pretpostavljam da su vam zaista ove mere, ova subvencija koju ste ostvarili jako značajna i da vam je mnogo značilo, ali ono što želim da vas pitam sledeće, da eto iskoristimo priliku i možda uputimo jednu poruku drugim bračnim parovima i mladim mamama koje će aplicirati. Koliko je trajala ova procedura i da li je bila zahtevna? Pa otprilike je trajala nekih 2 do 3 meseca, u suštini bilo je tu dosta dokumenata koje je trebalo prikupljati, mi smo onako sistematski to skupljali, ali u suštini ne čeka se dugo, kada je uredna dokumentacija zaista stvarno sve ide brzo, mi nismo dugo ni čekali na isplatu, posle to sa bankom se jako brzo sve povezalo, tako da zaista samo želim da poručim drugima da imaju onako strpljenja, malo ako eto prosto nešto treba da se menja ili dodaje, da prosto rade onako kako je to od njih traže, i eto, sve će proći kako treba. Gospodine Stankoviću, vi kao iskusan pravnik imate li neku poruku da pošaljete sada ovo iskustvo, onako jedan empirijski savjet drugima koji će aplicirati? Jako lepo iskustvo, jako lep povod, ovo sve usmereno ka tome da eto mi kao država rastemo, da ostajemo u svojim sredinama. Eto, u suštini Ana je već rekla oko te procedure, malo strpljenja, prosto da se isprati sve ono što se od nas zahtjeva i traži, ništa nešto komplikovano, korak po korak i to je to. Hvala vam. Hvala vam. Gospodine predsjedniče, evo, čuli smo malo čas šta je i ministarka izjavila. Sljedeće što želim da vas pitam, neophodna je zaista ta spona karika između Republike i lokalne samouprave, ali pored toga zaista što se lokalna samouprava Smederske Palanke opština zalaže da se poboljša i prirodni priraštaj u Smederskoj Palanci, recite nam koje vi mere izdvajate i šta je ono što mladi bračni parovi mogu da koriste koji žive na teritoriji opštine Smederska Palanka. Svakako pre svega želim da se zahvalim ministarki na današnjem dolasku u Smederevsku Palanku, da se zahvalim ovoj divnoj porodici koja je pre svega odlučila da ostane da živi u Smederevskoj Palanci i da ovde zasniva svoju porodicu. To zapravo jeste naš cilj i cilj je države, a naravno i svake lokalne samouprave. Kao što ste čuli, mi pokušavamo eto da već nekoliko godina nazad prosto da pratimo politiku i države i resornog ministarstva i da mi kao lokalna samouprava budemo jedan mali vetar u leđa i novim mladim parovima, a naravno i deci koje se rađaju na teritoriji naše opštine. Ono što smo u protekle 3 godine uradili smo dosta, naravno svakako je krenulo sa rekonstrukcijom kuhinju u predškolskoj ustanovi Čeka Jova Zmaj. Mi smo rekonstruisali kompletnu kuhinju i mogu da kažem da su od tada i krenule te neke sve lepe stvari da nam se dešavaju. Uložili smo preko 350.000 evra, znači, u rekonstrukciju centralne kuhinje predškolske ustanove sa 2.000 obroka dnevno. Mi smo popeli na 10.000 obroka dnevno. Imamo najsavremeniju kuhinju, možda čak i u ovom delu Srbije. I naravno sve mere koje smo donosili nakon toga se ispostavilo, kao što je ministarka rekla, da daju rezultate i to zapravo jeste naš cilj i to jeste naša prosto vizija i za budućnost i naravno i za našu decu i sve ono što radimo i u buduće što ćemo raditi, radit ćemo svakako da se što više zalažemo, da pomognemo i mladim bračnim parovima, a da stojimo na usluzi naravno našim najmlađim sugrađanima. Kada spominjete vrtić, znamo da je ekonomska cena vrtića zaista visoka, ali koliko građani Smederevske Palanke plaćaju vrtić za svoju decu? Pa cena vrtića na teritoriji opštine Smederevska Palanka je 135 dinara dnevno. Znači negde oko 3000 dinara mesečno je za roditelje, što smatramo da je ovako da kažem niža cena, dosta niža cena u odnosu na druge opštine, na gradove, ali svakako smo eto gledali kako i na koji način da prosto pomognemo ljudima koji žive u Palanci, mladim bračnim parovima, da nekako njihov budžet koji trebaju da daju za boravak deteta u vrtiću, da mi kao lokalna samouprava učestvujemo malo više i opet kažem, i to je jedna od mera koja se evo ispostavila da je jako dobro prihvaćena od strane roditelja i mi sad imamo situaciju da već naredne godine
planiramo izgradnju novog vrtića, imamo preko 100 dece na čekanju, tako da taj broj nikada do sad nismo imali, ali svakako je to prosto i tema o kojoj treba razmišljati i ne samo u gradu, već i u seoskim sredinama, jer zaista imamo, na primjer, selo Kusadak koji je ove godine upisao nikad veći broj dece. Tako da ne samo da se grad razvija, razvija nam se i sela i to je jako bitno i siguran sam da ćemo se truditi u narednom periodu, ne samo ovoj porodici, nego svim porodicama na teritoriju Aštvarenska Palanka da izlazimo u susret i da budemo tu prosto da budemo tu za njih i da budemo njima vetar u leđa.